Imajući u vidu činjenicu da bi glas o svemu ovome lepom što se ovde danas dogodilo u Gradskoj kući u Nišu trebalo da stigne do mnogo većeg broja ljudi, do čitalaca novina, slušalaca radio programa i gledalaca televizije, mi obavezno u okviru ove naše akcije poštujemo i oblast informisanja i dodeljujemo nagrade i na tom planu. Za kvalitetno informisanje i društvenu odgovornost nagradu danas dodeljujemo Bobanu Mitiću, direktoru radiotelevizije i kanal Pirot. Izrasla je ugledan medij zahvaljujući u prvom redu radnom iskustvu, profesionalnosti i kreativnosti 30 zaposlenih.